Tačno je 10 časova, dobrodošli na novu Mi Šampionski. Nastavljamo Pokreni se, sa vama smo narednih pola sata. Mlade srpske teniserke ostvarile su veliki uspeh na Evropskom prvenstvu u Češkoj, gde su osvojile srebrnu medalju u ekipnoj konkurenciji za devojke do 16 godina. I sad, kako se postaje vice šampion Evrope i kako se pripremaju za svetski ekipni šampionat u novembru u Antaliji, otkriće nam srebrna Teodora Kostović i trener naše selekcije Slobodan Ranković. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Teodora, šta ti reče trener dok se nisu uključile kamere? I ovo je deo posla i mi se nadamo da ćemo sve češće i češće gostiti zbog uspeha i nećete se treneru ljutiti ako Teodori damo reč. Nema problema. Teodora, pa kako je iz tvog ugla bilo na ovom takmičenju u Češkoj? Da li ste, kada ste odlazili, očekivali uopšte medalju i to ni manje ni više nego u vice šampionsku srebrnu? Prvo, da vam se zahvalim što ste me zvali u emisiju. Pa do medalje, mi smo očekivali, to jest ja za sebe, naravno očekivala sam da ćemo ostvariti ovako veliki uspeh. Potrudit ćemo se da nastavimo dalje. Mislim, stvarno zaslužili smo, trenirali smo svaki dan naporno dok ostale reprezentacije nisu trenirale. Trenirali smo ujutru pre mečeva, posle mečeva, koliko je, nisam videla da su ostale reprezentacije trenirale, tako da mislim da smo stvarno zaslužili jedan veliki uspeh. Da pomenemo i Miju Ristić i Lanu Virc, koje su zajedno sa tobom osvojile ovo srebro, treneru, pa iz ove priče nije lako sa vama trenirati i raditi. Pa nije lako, ali takva su deca da mogu da isprate sve to. I nije samo da sam ja forsirao treninge, nego su i oni. I onda nije... To je veliko zadovoljstvo, mislim, raditi sa takvom decom. I onda... Kakve utiske nosite? Uspeli ste pobediti timove Grčke i Nemačke, plasirali ste se u finale, čime ste i obezbedili učešće na tom svetskom šampionatu u novembru u Antali. Kakva je bila atmosfera u našem timu tokom takmičenja? Da li je bilo tih kriza što često čujemo od sportista? Da li ćemo mi ovo moći, hoćemo li uspeti? Pa jedino prvo da vam objasnim sistem takmičenja. Mislim, pa posle da... To su vam 32 reprezentacije na 4 mesta u Evropi po 8 reprezentacija. I to su u stvari kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Prve dve reprezentacije iz kvalifikacija idu dalje u prvih osam u Evropi. E, tu smo mi u kvalifikacijama smo pobedili Hrvatsku i pobedili smo reprezentaciju Holandije. Ovo je izuzetnu reprezentaciju koju su, imaju devojke sa Grand Slamova, znači igrale su finale dubla na Wimbledonu, tako da mi smo ih pobedili 2-1. Posle toga smo direktno išli iz Rumunije u Češku na prvih osam. I tamo smo pobedili reprezentaciju Grčke, Nemačke. U jednom velikom preokretu Teodora je gubila u prvom meču 6-2, 5-0 protiv dobre Nemice. Desio se taj preokret. Što me podsjeti to na nekog tenisera. 6-2, 5-0, pa to možete da gledate, mislim, ne možete često da vidite. Znači, tako da, i onda je došla Češka u finalu, pravo veliko finale, izvukli su se, mislim, jedva, tako da vidjet ćemo se mi još na svetskom. E, to mi se dopada, vidjet ćemo se mi još, kako kaže, noćera ćemo se mi još. Pa igrali smo pred njihovom publikom, sudijama, tako da, bilo je tu svega, ovaj put su pobedili, ali vidjet ćemo se. E sad, tim, znači, Mija, Lana, i ti, draga Teodora, često igrate jedna protiv druge u domaćim takmičenjima. Sad, to koliko znači kada ste ekipno zajedno, to što se poznajete, što bi rekli u dušu? Pa, mi je i ja nemamo ni jedan zvanični meč. Nemate ni jedan zvanični meč, vidiš. Pošto mi je trenutno igra, uvijek igrala stariju konkurenciju od mene, a s Lanom sam se srela u finalu državnog prvenstva gde smo odigrale kvalitetan meč, ja sam odigrala dobro. Bilo je lepo iskustvo, ali stvarno smijem, nikad nisam igrala. Kako će sad biti ako se susretnete preko puta jedne druge? Pa ne znam, mislim da će biti opet jedno veliko iskustvo da igram s Mijom koja je osvojila evropsko, tako da. Ako sam ja dobro izračunao, ti si počela da se baviš tenisom sa 5 godina, što znači da ti sada već imaš 10 godina rada na teniskom terenu. Da, je li to moguće? Pa moguće. Kako si počela? Zbog čega taj tenis? Da li je to Ana Ivanović, Jelena Janković, Novak Đoković ili? Pa,
Tenis sam krenula da treniram, samo sam rekla da želim da treniram tenis i videla sam naravno Noleta kako igra na televiziji i to mi se veoma svidelo i eto. I eto, 10 godina. Sad ja moram da istaknem ovih 10 godina, ali kada vidimo Teodoru, mora se istaći taj ozbiljan trud i rad. I treneru, vi najbolje znate koji je taj trud i rad iza svih njih. Ali da li mi znamo šta ovaj uspeh znači za srpski tenis? Da li smo svesni uspeha koje su ostvarile ove tri sjajne devojke? Pa evo, mogu da vam ovo prvenstvo Evrope postoji od 77. godine i Srbija nikad nije bila u finalu. Što se ženskog dela tiče, mi smo imali 2016. Olga Danilović osvojila evropsko prvenstvo pojedinačno, sada Mija Ristić, pre toga Novak, dobro do 14 godina, i dečaci su 2016. bili finalisti, bili su treći na svetu posle, i mi smo bili, mislim, ženski tim je bio 2016. na svetskom prvenstvu, bile su 12. Tako da, u principu, imamo kontinuitet u poslednjih 5-6 godina sa mlađim selekcijama i sve smo bolji i bolji. Tako da... Rekli ste vi, vidjet ćemo se mi u Antali i sad sa kakvim apetitima sportskim vi odlazite u novembru, putujete. I kako uopšte sad to organizovano, taj deo, to takmičenje? Pa ide po kontinentima, svaki kontinent da po 4 predstavnika i na kraju se svede na 16 najboljih reprezentacija sveta. E sad, vi imate gore Amerika, Kanada, iz Južne Amerike je verovatno 3 predstavnika, Afrika daje 3-4 predstavnika, imamo Aziju, Kina verovatno i još neko, tako da Australija sigurno i to je to. I mi iz Evrope imamo 5 predstavnika. Mi ulazimo kao drugi iz Evrope u svetsko prvenstvo, tako da... Pratit ćemo vas i navijati sa Teodora. Trener deluje krajnje smireno, staloženo, odmoreno. Šta ga istera iz takta? Kada gubite ili kada nešto ne poslušate ili kada taktiku neku ne odradite? Ili je stalno ovako? Nije, on je stalno tako. Mi uvek sve slušamo, trudimo se da budemo dobri, uvek svi da budemo pozitivni u timu, da nema neke negative uvek na treninzima. Uvek samo pozitiva, uglavnom. To je lepo čuti. Kad smo već kod samo pozitive, molim te, ako nije problem, bar na minut da tu medalju, da ja vidim, pošto ja to nikada sigurno 100% neću osvojiti. Tenis Europe, a sada vide i naši gledalac. Kakav je osjećaj bio doneti kući ovu medalju? Koliko je već fotografija nastalo sa medaljama? Uzimaju li od tebe da se fotkaju? Pa, dosta. Moramo i mi kasnije napraviti fotografiju. Hvala vam najlepše što ste bili naši gosti ovog jutra. Pratimo vas u novembru. Veliki pozdrav i za Miju i za Lanu, pa se nadam da ćete zajedno doći iz Antalije sa još većim osmehom na licu. I mi se nadam. Hvala, najlepše vraćam ovo Teodora, da ne bi nestala u džepu mog sakoa sasvim slučajno. Hvala vam najlepše. Hvala vam.